Jer to tebi ne treba svake godine. I hvala Bogu da ti ne treba nikad. Ali kad ti zatreba, onda je stvarno jako bitno da imaš osiguranje. To je zanimljivost da se požar desio 1. aprila. To je nešto što se ja mislio da je stvarno 1. aprilska šala, jer su mi radili taj dan do 8 sati uveče, otišli kućama, ugasili sve što je trebalo, legli da spavamo i u 11:30 je zvonio telefon, žena koja je predsjednica tu u zgradi je zvala i rekla da se desio požar, još nekoliko poziva je tu bilo, ja sam se bukvalno za 2 minuta nacrtao ispred ordinacije, znači mislim da sam i na neko crveno projurio, ali šta ću više sila, znači bilo mi je vrlo bitno da to završim i da se pojavim tu. Kad sam došao na vrata, vatrogasci nisu hteli baš da čekaju da se ja pojavim, tako da su krenuli da lupaju, da provale unutra, bilo je samo bitno da se to otvori. Ja sam onda viknuo, stanite ljudi, čekajte, otključit ću vam, otključio i onda je samo krenuo gust crni dim da izlazi, videla se vatra, video se crn gusti dim i čula se voda koja je bukvalno šikljala iz zida. Baš smo bili van sebe, ti u tom trenutku ne znaš šta se unutra desilo, nemaš predstavu. U ordinaciju ulažeš neprestano, znači 10 godina, bukvalno materijal, svaka stvar, zavesa, biljka, saksija, pločica i to sve ode za 15 minuta. Tako da u tom trenutku ti samo izađeš iz ordinacije, pogledaš ono u nebo, svi su tu ljudi nešto van sebe, svi nešto uzdišu, ti nemaš priliku da uzdišeš, nego smišljaš šta ćeš sutra da radiš. Svaka prostorija bukvalno je bila crna, neke su bile sagorale, znači uništene, opremu smo delom spasili, delom je morali da obnovimo, da kupimo novu. Moram da spomenem da imam strašno upornog agenta osiguranja, to je Sneža, s kojom se znamo 10 godina od kako ordinacija postoji, 10 godina ona osigurava ordinaciju. Sad Sneža svaki put kada dolazi kod nas insistira da slika sve to što smo mi osigurali. I onda ja zbog gužve i pacijenata koji dolaze stalno govorim Sneži, Sneža, nema potrebe, slikaću ti to ja. Znači ona se baš borila da dobije sve te slike, da završi šta treba. I onda kad se desi ovakva situacija, ti se onda Sneži izvinjavaš, zato što prosto nije normalno da si propustio određene stvari. Tako da, samo zato što je ona bila uporna, mi smo imali sve dokumente. Inače da nije, ja ne znam kako bih sve to izgurao. Požar je bio 1. aprila, počeli smo da radimo 26. aprila. Ali, na primjer, i tu je osiguranje pokazalo dobru priču, jer oni imaju tu bukvalno klauzulu u kojoj se svaki dan isplaćuje određenom sumom. Koliko dana nije bilo u poslu, koliko se nije radilo, toliko se isplati. I to puno znači. Ja iskreno mislim da svako ko ima svoj privatni biznis i ne uradi osiguranje, s njim nešto ozbiljno nije u redu. Ovo je nešto što gradiš neprestano. Svaki dan, svaku noć živiš za to, dišeš za to, ja drugi posao nemam. Ovo mi je sve što radim.